Prema tome, nema institucija bez odgovornih i nezavisnih ljudi i javno dostupnih za to što rade i da povlače konsekvence toga što rade. Pitao sam u nekom sastanku predstavnike tužilaštva i sudstva. Reću vam slučaj. Poznat je u javnosti, u regionu, neki 10-12 profesora pravnog fakulteta u Kragujevcu za korupciju. Znači, dobija novac da bi dao nekome šesticu ili završavaju fakultet. Ta mreža je poduboka. Mnogi su, mnoga gospoda je završila na taj način pravni fakultet i niko ne voli da mu se to sada ospori. Ima problem. Ni do dana današnjeg nije taj, a mislim da traje već skoro 10 godina, skoro 40 godina, taj sudski postupak još nije završen. Pre godinu i pol dana sam postavio pitanje preko agencije da se sudstvo izjasni, a oni su odgovorili da mi vršimo pritisak na nezavisnost sudstva. Na glasanju u odboru vi vidite da će većina da ćuti ili će reći pa da, nemojmo da vršimo pritisak. A pitan ko će biti odgovoran onog trenutka kada se zbog zastarelosti oslobode svi ti ljudi. Vidite. A nevinost na bazi zastarelosti, govorimo o ovome, nisam sklon da verujem. Preračunam o tome da su sudovi korumpirani, da nisu korumpirani, oni bi oslobodili ljudi jer nemaju dokaza. Ali očito da ima dokaza, ali je proces tako se razvlači. To je mehanizam preko koje vlasti, skriveni kanapi vlasti, ali ne samo vlasti, nego i ljudi iz političkog života i opozicije utiču na to, jer to se dešavalo u dugom vremenskom intervalu. I vi dobijete od njih odgovor, znači nemojte vršiti pritisak na nas, mi smo nezavisni. Ja postavim pitanje, dobro, postoje tri solucije kad nešto ne uradite. Da ne znate, da nemate dokaza ili ste korumpirani. Korumpirano ne znači da budete da ste dobili novac. Ja pretpostavljam predstavnici vlasti ne dele novac zavisnim sudijama i tužiocima. Oni dele nešto drugo. Dele im indulgencije za nešto što oni mogu u buduće uraditi ili im deli neki budući izbor na viši nivo sudstva po hijerarhiji, napredovanju u sudstvu i tužiloštvu. I to je nagrada. Nematerijalna, ali koruptivna nagrada. Dakle, nisu sve nagrade materijalne. Najčešće su materijalne, ali su pitanje moći, uticaja i nagrađivanja. Imam još 20 minuta. Da. Evo, da i konačno govorim, tema je takva i da čovjek može puno, puno stvari da priča. I više opisujemo nego što suštinski rešavamo probleme. Sukob interesa. I uvijek je taj sukob, uvijek problem sukoba interesa je teže rešavamo kada je u pitanju nekog sa lestvice hijerarhijske političke moći više u odnosu na niže nivoe. Lako ćemo mi tamo neku mukicu iz neke osnovne i srednje škole koju je primio po nekom ličnoj vezi, rodbinskoj i tako dalje, ga smeniti s mesta direktora zato što je bio prilikom glasanja i odlučivanja da se primi neki njegov rođaka ili neko u školi. Tu smo, govorimo o Srbiji, vrlo često rigorozni, tu je dobra i smatram da treba da bude. Ali kada se radi o ministru, tu već ne ide, nikako ne ide. Iako imate paralelno potpune dokaze sukoba interesa na najobičnijim stvarima, ali nikako ne ide. Evidentiranje kontrole imovine. Tu je jedna zanimljiva još stvar, ali neću je sad pominjati. Mislim da bi to trebalo bude posebna tema istraživanja ovakvih institucija. To je finansiranje političkih pokreta i partija. To su vrlo, vrlo zanimljivi kanali kako to sve funkcioniše. Ne samo kod nas. S vremena na vreme vidite i slučajeve i u razvijenim demokratijama tipa Francuske i negde drugde, da se dešavalo da neki Sarkozi ili neko drugi odgovara zbog pozamešnih suma novca dobijenih od nekoga. To se dešava u zemljama u ovom regionu svima. Ja mogu da govorim o Srbiji i o kreditima i lažnim kreditima i korišćenju javnih resursa, javnih preduzeća. Mislim, to je tema koju bi posebno treba analizirati. Sasecanje tih kanala, naročito javnost i odgovornost, bi sprečila dobar deo tog kanala korupcije. E sad, ja ne verujem nijednom političaru koji radi za 1000 evra.
to ne govorim ovde, govorio sam javno i na televiziji, radio u Beogradu, drugim novinama. I kažem, ne verujem. Toliko ste sposobni da možete da zaradite 10.000 eura mesečno. A vi se, eto, grešna mukice, mučite da radite za naše dobro za 1.000 eura. Kad pogledam vaše rashode, kad pogledam kako oblašte decu, školujete gde i tako dalje, ja vidim da vi imate daleko veću sumu novca, potrošnje. Pitamo dakle, i nikada nismo uspeli to da istražimo. Daleko je poštenije platiti ministra 10.000 eura i reći, gospodine, kada te uhvatimo, vi ćete na banderi, mislim, govorim metaforički. Nisam sklon da ka revolucionarnoj pravdi. Dakle, ali tada nam ne rade poreski organi, koji su opet na isti način pod uticajem vlasti ili političke moći, neradan tužilaštvo i sudstvo. A onda se sve sakrije od javnosti. Normalno, ako kontrolišete i medije, onda imate lep Eldorado za snažnu korupciju. Bilo bi zanimljivo, kad bi se doneo, i s ovim ću završiti, kakav zakon da važi narednih 5 decenija za svako lice koje je bilo funkcioner, da se njegova imovina, dohodci, kapital, novac itd. u narednih 5 decenija može kontrolisati, podvrći preispitivanju i zapleniti.